trojačice ćemo imati priliku da pokažemo šta smo to radili u proteklih meseci po dana i da pokušamo da popravimo utisak. Norveška je reprezentacija koja je slabija od dva protivnika sa kojima smo igrali, od Ukrajine i Grčke, tako da ja verujem stvarno da je moguće da se pokažemo u boljem svetu.